Pre 15 godina uveli smo prve fiskalne kase. Sada, sa razvojem nove tehnologije, krenule su nove elektronske fiskalne kase. Zašto su nam one potrebne, koji je razlog, koliki će biti trošak i koji su benefiti privrede? Pričamo sa mojim sadašnjim gostom, Sinišom Malim, ministrom financija. Dobar dan. Dobar dan i hvala na pozivu. Hvala što ste došli. Ono što nam je prvo pitanje i gde se nešto nameće, zašto imamo nove modele uređaja i šta fali starima? Pa sami ste nekako rekli, dakle, postojeći model fiskalizacije datira još iz 2003. godine. U međuvremenu se mnogo toga promenilo, uključujući i tehnologiju. Evo samo vas, vi ste relativno mlad čovjek, pa da vas pitam, imate sada 5G, pa 4G ste imali, pa 3G, pa pre toga je bilo ono, ako se ne varam, H, pa ono E, Edge, a pre toga je GPRS tehnologija na koji se zasniva postojeći sistem fiskalizacije. Dakle, to je nekih 5 tehnologija se promenilo u međuvremenu. Naš sistem se, sadašnji sistem, nažalost, zasniva na tom GPRS-u. Ogromni su nedostaci tog sistema u smislu i komunikacije, i praćenja podataka, i tačnosti podataka. Tako da sa te strane idemo u korak sa vremenom, idemo u korak sa digitalizacijom, s nekim novim tehnologijama i ovaj sistem fiskalizacije upravo to treba da omogući. Dakle, nova tehnologija, novi način komuniciranja sa poreskom upravom i velike, velike uštede za našu privredu koje upravo vidimo u tome što niti imaju troškove zamene onih papirnih rolni, niti će imati godišnje servise, niti bilo šta. Pričat ćemo o tome još dalje. Ono što jedna od stvari jeste šta su to benefiti za privredu, odnosno šta ćemo recimo raditi sa starim uređajima? Evo, pošto ćemo upravo imati. Sam to i krenuo da vam pričam. Dakle, zamislite sada postojeći fiskalni uređaj. Dakle, na tom postojećem fiskalnom uređaju imate one rolne papira koje više nećete imati. Imate neke godišnje obavezne servise koje više nećete imati. Po projekciji koju je napravila Privredna komora Srbije, 10 miliona evra su ukupni troškovi koje će privreda uštedeti sa novim sistemom fiskalizacije u odnosu na prethodnu. S druge strane, malo pre smo govorili o nekim novim tehnologijama, digitalizaciji i tako dalje. Dakle, vi sad imate fiskalni uređaj koji je onako jedna spravica koja tamo stoji negde na stolu. Sada kao fiskalni uređaj po novom sistemu možete da koristite i mobilni telefon, i tablet ili neki drugi uređaj. Tako da sa te strane stvarno idemo u korak sa svetom. Dakle, nismo mi tu izmislili tehnologiju, koristimo tehnologiju koja je trenutno dostupna, a s druge strane unapređujemo ceo sistem. I ono što je meni posebno važno, moram samo da završim sa tim, baš pitanje za privredu. Dakle, mi se svi trudimo da se borimo protiv sive ekonomije. I mislim da smo svi vidjeli sada kada je ova korona u pitanju, pogotovo koliko je važno da država ima novca da reaguje i da kupi ventilatore, odnosno respiratore, i da kupi lekove, i da kupi vakcine, i da izgradi nove bolnice i tako dalje, i nove autoputeve, škole. Dakle, to je novac koji mi dobijemo upravo naplatom poreza preko fiskalnih računa. Zato i odgovor na vaše prvo pitanje, zašto novi sistem? Dakle, hoćemo da suzbijemo sivu ekonomiju, hoćemo da jednostavno uvedemo red u naše, da kažemo, u naš promet, platni promet na neki način i da s te strane ne profitiraju oni koji su u sivoj ili crnoj zoni, nego da profitiraju upravo građani iz novca koji investiramo. Prekidam vas. Ne, slobodno izvolite, ovo je. Ja sam tako i doživio ovaj razgovor. Tu kad kažemo siva ekonomija, znači ono što će novi koji su trenutno u regularnim tokovima imaće neki trošak. Koliki će biti troškovi, da li će opet biti fokus na njima i oni će imati dodatni trošak ili će biti fokus na svima? Ne, to je veoma važno pitanje. Dakle, nema dodatnih troškova za njih. Dakle, to je veoma važno. Mi smo osmislili i sistem subvencija. Dakle, 100 evra će dobijati po prodajnom mestu, dodatnih 100 evra po fiskalnom uređaju, svaki od fiskalnih obveznika. Tako da sa te strane mi ćemo do kraja ovog meseca inače usvojiti posebnu uredbu kao vlada koja se upravo odnosi na te subvencije. I od 15. oktobra, dakle veoma važan datum, svi fiskalni obveznici će moći preko sajta Poreske uprave da se prijave za subvencije od strane države. Dakle, zavisi od broja lokacija, zavisi od broja fiskalnih uređaja, ali sve te troškove država će pokriti. Pa nema šta, dakle, mi ćemo... Pošto rok je pomeren sa 1. januara, znamo da je pomeren. To su drugi rokovi. Samo da završimo ovo, pa ću da se sam vratim, vraćamo se na rokove. Dakle, kada govorimo o troškovima, pogledajte sada, ja moram da se vratim na vaše prethodne pitanje. Dakle, nemate više ni onih kontrolnih ovih rolnih papira. Nemate
te godišnje servise. Nemate čitav niz nekih sitnih troškova koji sada opterećuju poslovanje jednog fiskalnog obveznika. Zamislite situaciju gde vi imate jedan printer, običan printer, i gde svoje fiskalne račune izdajete na vaš mobilni telefon ili izdajete na vaš laptop ili vaš iPad koji već imate. Dakle, nemate tu velike troškove. Postojeći čak uređaji koji postoje uz male intervencije u smislu dodatnog softvera i tog nekog bezbednosnog elementa su upravo uređaje koje mogu da se koriste. Znači, nećemo morati da bacimo stare uređaje? Pa jedino stare, ako su baš stari, pa ne mogu da podnesu ono što je najvažnije, a to je ta komunikacija sa poreskom upravom. Dakle, zaboravio sam to da pomenem. Ceo sistem se zasniva na komunikaciji sa poreskom upravom u realnom vremenu. Dakle, kako se neka transakcija ostvari, tako je i poreska uprava obaveštena. Ono što je takođe velika prednost sistema, da odgovorim na prethodno pitanje kada je bilo oko koristi i benefita za građane, dakle, svaki građanin je kontrolor na neki način prometa. Jer vi u svaki račun dobijete QR kod koji samo skeniranjem mobilnog telefona možete da vidite da li je pravi, da kažem zeleno što dobijate, ili je krivotvoren i to je crveno, neka crvena boja ili tako dalje, koji ukazuje na to da se radi o prometu u sivoj zoni. I onda je sam, da kažem, potrošač ili građanin, taj koji takođe uz poresku upravu kontroliše sivu zonu, što sigurno će doprineti daljem njegovom smanjenju. A odgovor na vaše pitanje, dakle, u ovom trenutku ima, ako se ne varam, negde oko 220.000 kasa. Najveći deo tih kasa je sposoban i bit će ga moguće osposobiti da se koristi i u novom sistemu. A ukoliko, naravno, neko želi to da promeni, još jedan put, država snosi troškove toga, mi ćemo pokriti troškove nabavke novog i sa te strane privreda neće imati nikakvih dodatnih opterećenja. Znači, na to ćemo se vratiti, odnosno samo da ponovimo, od 15. počinju prijave za subvencije. Oko rokova što mi je važno. Dakle, već od 1. oktobra kreću prijave i svi fiskalni obveznici mogu da poreskoj upravi prijave svoja prodajna mesta. To je veoma važno. Od 15. oktobra kreće prijava za subvencije od strane države, a kada su rokovi u pitanju, mi smo planirali po, da kažem, 1. januar da bude takozvani cut-off datum ili da bude taj datum kada sa starog prelazimo na novi. To smo namjerno uradili da bi videli kakva je reakcija privrede i privrednika prevashodno. I onda smo već umeđu vremenu imali nekih 20 webinara. Ja sam razgovarao s velikim brojem privrednika, sastanka u Privrednoj komori Srbije itd. I onda smo zajedno zaključili da ne može jednostavno sistem da jednog dana se preslikao u novu, da kažem, dimenziju, nego da je neophodan jedan tranzicioni prelazni period. Privreda je tražila 6 mjeseci, mi smo se složili. Dakle, već ovi veliki lanci kao što je Maxi i tako dalje, oni će biti spremni već u novembru sa novim sistemom fiskalizacije. Dakle, mi smo definisali od 1. novembra do kraja aprila, dakle 6 mjeseci, prelazni period gde je moguće koristiti i stari i novi sistem. Dajemo dovoljno vremena svim poreskim obveznicima da nabave nove sisteme i da se konektuju na poresku upravu kako bi od 1. maja, dakle, mi imali kod svih obveznika novi sistem koji funkcioniše. Veoma je to važno napomenuti, ovo sledeće što ću da kažem. Dakle, u postojećem sistemu, kada kupite fiskalnu kasu, de facto država daje sertifikat tim proizvođačima. Vi kupujete tu fiskalnu kasu i onda, kao sam malo prije rekao, plaćate neke godišnje servise itd. Sada, s obzirom na to da se radi o novoj tehnologiji, o, da kažem, digitalizaciji, toga više nema. Znači, vi potrebna sada, internet veza. Pa sad dolazim upravo toga. Dakle, vi sada kada se konektujete na portal poreske uprave, dakle na tu, da kažem, bazu podataka, vi automatski dobijete sertifikat, ne treba nikakav dodatni novac oko toga, i vi ste povezani sa poreskom upravom i krećete da obavljate promet. Ono što je neophodno, neophodna je internet konekcija, tu ste u pravu. Dve stvari su to veoma važne. Dakle, prvo, mi smo obavili razgovor sa svim telekom operaterima. Dakle, Telekom Srbija, A1, Telenor. To je baš sledeće pitanje interneta. Znači, internet veza, potrebna internet veza, rekli ste da će u realnom vremenu prosto da budu podaci. Tako. Da li postoji bojazan privrednika, ono što se prosto čuje? Šta će ako nema interneta? Da li u nekim krajevima Srbije nema interneta? Ima? Da li tu postoji neko rešenje u smislu šta ako se prekine internet veza? Da. Dakle, najprve 98% Srbije ima internet vezu.
Mi smo već to gledali po područjima, oblastima i tako dalje. S druge strane, ono što je veoma važno, postoji takozvani lokalni fiskalni procesor koji je deo opreme koja se nabavlja, koji omogućuje da se podaci o prometu sačuvaju i ukoliko u nekom trenutku padne mreža ili nema interneta. Kako se mreža ponovo digne ili pojavi internet, tako se svi ti podaci automatski šalju poreskoj upravi. Recimo, ako pogledate primjer Hrvatske, Hrvatska to nije uradila. I kada imate takozvani QR kod na fiskalnom, ali kada imate off, oni su u takozvanom offline modu, i kada nema interneta, onda nakon toga nema ni slanje podataka poreskoj upravi. I onda jednostavno tu otvarate prostor da neko kaže pa da evo sad nemam internet, pa nemam ga 5 puta dnevno, pa nemam ga svaki drugi dan i tako dalje, pa da tako opet stvorite sivu zonu. Mi smo to upravo ugledavši se na njihovo negativno iskustvo, izbjegli. Dakle, sve vreme dok nema interneta, kucaju se transakcije. U sekundi kada se pojavi internet, te transakcije se pojave i na serveru poreske uprave. Kada pogledate sada, kada kažem real time, u realnom vremenu, dakle, sadašnji sistem kako radi, vi kucate račune, obavljate promet i tako dalje. Samo da vam završim, jeste. I vi na kraju dana šaljete poreskoj upravi, da kažem, kumulativni ili ukupan promet. A ovaj sistem jednostavno evidentira svaku transakciju kako se desila, od recimo 7 ujutru pa do 9 uveče. Zašto je to važno? Prvo, ne samo da umanjuje sivu zonu, jer vi jednostavno možete kucati 5 računa, pa 5 da ne kucate i tako dalje, nego s druge strane omogućava bolju kontrolu poreske uprave. Jer sada nije samo na kraju dana da imate račun, da, naplatili smo, ne znam, 1000 dinara sve ukupno, nego poreska uprava može da vidi, pa dobro, ali gledajte ljudi, vi ste od 11 do 12 kucali račune, pre toga niste, posle toga niste i kucali ste od 5 do 6 i tako dalje. Dakle, daje se poreskoj upravi bolja kontrola nad dinamikom plaćanja, recimo ako imate, sad je uvijek nekako uzem pekaru u primjer, ali ako nema nikakav promet subotom od 7 do 10, onda znate da nešto nije u redu. A možda u ovom trenutku postoje neki koji nemaju promet do tada, rade na crno, onda ukucaju nešto od 5 do 6 popodne i onda takav izveštaj pošalju poreskoj upravi. Dakle, te stvari se menjaju, jednostavno mnogo je bolja kontrola, a od te kontrole korist treba da imamo svi. Ono što se još izmenilo je, od 1. januara se izmenila uredba o fiskalnim kasama, to je koje delatnosti ne treba da poseduju fiskalnu kasu. I sad recimo, konkretno ubačene su online usluge i online trgovina. Koji je razlog što su i one ubačene da sada moraju da imaju fiskalnu kasu, jer po ranijem sistemu nisu imale? Pa evo, vrlo je prost razlog. Dakle, kada pogledate nekog prodavca, ima više kanala prodaje. Jedan od kanala prodaje, sada pogotovo u ovim uslovima, kada raste ta online prodaja, je i prodaja preko interneta. Dakle, ako kažemo da, ja mogu da imam sada prodavnicu gde prodajem svoju robu ili nudim usluge, s druge strane ja to mogu da radim i online. Dakle, nema razlike između jednog, postoji razlike između jednog i drugog vida prodaje, ali de facto prodaje. Ono što ovaj sistem omogućava naravno je izdavanje elektronskog fiskalnog računa, tako da sa te strane nemate nikakve... Možemo to da pojasnimo, pošto znam da je različito, postoji fizički i postoji neki virtuelni, kako je nazvan, proces. Fiskalni uređaj. Proces. Fiskalni uređaj, jeste, tako je. Dakle, oni koji se bave online prodajom ili oni koji imaju online prodaju uz prodaju, da kažem, u prodavnicama, imate taj virtualni fiskalni uređaj, izdajete elektronske račune. I nema štampanja. To ne košta ništa, nema štampanja računa. Pa gledajte, ceo sistem je napravljen tako da ako uzmemo u obzir digitalizaciju, napredak tehnologije, da nemamo te papire više. Aj, što čuvamo životnu sredinu, pa ne sečemo ni drveće zbog toga. Nego jednostavno, ljudi, to arhiviranje više kada je su kontrolne trake u pitanju i sve ostalo, ljudi, toga više nema. Dakle, to želimo da izbegnemo. Imajte u vidu, od 2003. postojeći sistem pa do danas skoro 20 godina, pa tehnologija je ohoho napredovala. E, to pokušavamo da iskoristimo, dakle, da idemo u korak sa svetom, da naravno umanjimo troškove poslovanja privredi i da olakšamo njima poslovanje maksimalno. Znači, ispričali smo sve prosto. Koji su rokovi, da postoje neke subvencije, koji su benefiti? Ministre, plašite li se da u ovom procesu će postojati neki FTJMP? Znate šta je FTJMP? Da. Da li se plašite da će u ovom procesu biti neki FTJMP, odnosno nekih prepreka prosto za uvođenje ovog samog novog sistema? Da, to je beše ona Mica Šalteluš. Da, Mica Šalteluš ili fali ti jedan papir? Da, fali ti jedan papir. Iako je elektronski sad. Pa gledajte, ja ne vidim papire ovde.
Dakle, ono što imamo drugo, sada su nam serveri, kada prelazimo na online i nešto serveri, pa kakav je prosto kapacitet neki server ili možda nešto u postupku? Ne, po pitanju kapaciteta, apsolutno imamo sve potrebne kapacitete servera i sve što je poreskoj upravi neophodno. Malo pre sam krenuo da pričam oko Telekom operatera, dakle to mi je veoma važno. Mi smo napravili razgovore sa svima, dakle Telekom Srbija, A1 i Telenor. Svako od nas i od ljudi koji rade u privredi i koji radi i živi u Srbiji ima mobilni telefon danas. Dakle, svaki od tih mobilnih operatera će ponuditi svoj paket, što je veoma važno. Fiskalni uređaj plus internet konekcija. I onda će, pošto već imaju svoje klijente, takođe da poguraju na neki način ceo ovaj sistem i naravno da onda nude uslugu i na rate i sve ostalo. Bez obzira kako nude, mi taj trošak pokrijemo, tako da fiskalni obveznici nemaju da brinu o tome. Hoću da vam kažem da će čak i ti operateri da se uključu u proces i komunikacije i sprovođenja novog sistema fiskalizacije. Kada se radi o mici, odnosno fali vam jedan papir, dakle ja ovde papire ne vidim. Više nema sertifikata. Dakle, automatski kako se konektujete sa svojim novim sistemom na poresku upravu, dakle, vi dobijate povratnu da ste konektovani, da ste sertifikovani na neki način i sve što dalje radite, radite digitalno. Tako da sa te strane, u ovom normalnom sistemu, imajući u vidu da idemo u korak sa vremenom i da smo baš dosta vremena i energije uložili u to u razgovori prevashodno sa privredom, ja taj problem ne vidim. Imamo i pitanja sa Instagrama. Jedno pitanje je postavio Balša, a pitanje je ako neko radi sa pravnim licima, firmama, da li će morati da ima fiskalnu kasu? Znači, ako neko radi sa pravnim licima, on izdaje fakture. Ako neko radi u maloprodaji, on mora da ima fiskalne kase. Dakle, napravio sam razliku i nadam se da sam odgovorio na pitanje. Ako radite sa pravnim licima, dakle, vi izdajete fakture tom drugom pravnom licu. I Željka nam je postavila pitanje da li po novom sistemu i dalje moramo štampati dnevni izveštaj. Pa ne. Ne trebate. To jeste prednost novog sistema. Dakle, nema više dnevnih izveštaja, jer sve što radite u stvarnom vremenu se obaveštava poreska uprava preko sistema fiskalnog uređaja. Dakle, nema više dnevnih izveštaja. U mnogome se olakšava posao poreskih, odnosno fiskalnih obveznika. Uzmite u obzir, recimo, sad pravim malu digresiju pre nego što završimo. Dakle, recimo nekoga koji ima 10-15 transakcija dnevno. Recimo, da li je to frizer ili zubar. Dakle, on može, ima svoj postojeći printer već, ako neko hoće da štampa račun, može da uzme račun. Ukoliko ne, on će fiskalni račun da izda preko svog mobilnog telefona. I praktično moći i na mail, verovatno, da ga pošalje. Pa naravno. Dakle, idemo u korak sa vremenom. Tako da, ja bih rekao da je to ogroman skok za nas, ali ogroman skok u pravom smeru. Nemojte da zaboravite veliku inicijativu koja se već sprovodi, a to su elektronske fakture. Dakle, do kraja sledeće godine nećete u Srbiji imati ni više one, da kažem, papirne fakture, pa potpisi, pa se izgubi i tako dalje, nego sistem elektronskih faktura koji se uvodi zajedno sa sistemom fiskalizacije o kome sada govorimo, u mnogome će doprineti ne samo borbi protiv sive ekonomije, nego jednostavno tome da naša privreda radi u mnogo konkurentnijem, efikasnijem režimu. Dakle, mi pokušamo privredi prevashodno da olakšamo svoj posao. Obaška što kada imate elektronske fakture, i kada se uklope ulazna i izlazna, poreska uprava automatski vraća i PDV. Sad se to čeka 20 dana, 30 dana. Ćete imati paralelnu evidenciju PDV. Apsolutno. Dakle, na kraju sprovođenja ovog sistema, ono što ja govorim sa vreme, dakle, sad govorim o nekoj sivoj zoni, imaćete ili belu zonu ili crnu zonu. Dakle, teško će biti naći sivu zonu kada imate i fakture koje elektronski se uklapaju u smislu nabavke, količina i tako dalje, cena i tako dalje. Ukoliko imate proces fiskalizacije koji treba na neki način da obavi tu maloprodaju, dakle da dođe do konačnog kupca sa svim tim podacima i ono što hoćemo da uradimo 2023. Pošto ne možemo sve da stignemo sada, a to je da uvedemo i e-otpremnice, gde povezujemo onda i sistem carine i carinskog pregleda. Jednostavno pravim sistem koji će stvarno dovesti od toga da prvo nema potrebe da budete u sivoj zoni, jer PDV, ako je to problem, vraća vam se isti dan ukoliko se ulazna i izlazna faktura. Praktično će biti bolja kontrola. Apsolutno bolja kontrola i dovešite do toga da sistem radi ili belo, ili postoje neke koji se bave švercom i crnim, da kažem, radom na crno, a onda će poreska uprava i ostale nadležne institucije da se koncentrišu na njih. Tako da, ako hoćemo uređenu državu,
Ovo je način i mi tim putem idemo i to je deo reformi koje sprovodimo kako bi unapredili rad naše privrede i naravno, kažem još jedan put, stvarno pokušali da iskorenimo sivu zonu što je više moguće. Nadam se da ćemo pričati o tim elektronskim fakturama. Pratim ovaj ceo proces, hvala vam puno. A mi se gledamo u sledećoj emisiji. Hvala vam na pozivu. Mi se gledamo u sledećoj emisiji i bit će još zanimljivi gosti i razrešavamo FT1P dilemu. Pozdrav!